Prva generacija modnih krojača Mašinsko-tehničke škole u Kraljevu organizovala je juče modnu reviju. Ideja je potekla od profesora, učenici su želeli da pokažu dokle su stigli sa učenjem i znanjem i šta su radili u prethodne tri godine. Učenici su profesorima na ovaj zanimljiv način predstavili i odevne komade. Na ovaj način rada postaće tradicija ove škole i ovog smera. Bilo je interesantno, bilo je zanimljivo, bilo je lepo, bilo je vrlo kreativno. Deca su jednostavno volela to što rade, jednostavno su uživali u svim tim, to su i njihove ideje, mnogi modeli koji su nastali nisu samo naše ideje, tako da nije bilo teško, bilo je lepo. Iako je modna industrija poslednjih godina dramatično uznapredovala u komercijalnom smislu, krojačice i dalje imaju pune ruke posla, tako da je potražnja za ovim zanimanjem konkretno u našem gradu velika. Ja sam prosto radila jednu analizu pre jedno par meseci i došla sam do podatka da trenutno u Kraljevu treba 2000 krojača. I tako da do posla se vrlo lako može doći ne samo u Eurotaju, u turskoj firmi, već i u drugim privatnim firmama domaćih kompanija. Od uvek je zanat bio na ceni, zanat bilo koje vrste, jer se smatra da zanatlije imaju sigurnu egzistenciju kada su krizna vremena, te se učenici, imajući u vidu to, rado odlučuju na upis u ovu školu i ovaj smer. Zanimljivo je bilo da se upiše ovaj smer iz prostog razloga zato što može svašta da se izvuče iz ovoga. Ima vrlo lep zanat, nažalost danas su zanati vrlo zanemareni u našem gradu, zato što, mislim, ne samo u našem, svuda je zanemarljivo da ti imaš neki zanat, ti možeš uvek da zaradiš novac sa tim zanatom. Ja sam upala u ovaj smer, ali nisam se pokajala ni trunku, zato što je vrlo zanimljiva i konstrukcija i praktična nastava i ova revija, sad sve ove suknjice smo mi sašili. I mnogo je zanimljivo da i sa profesorkama, i stvarno je bilo teško ove tri godine, ali snađeš se prosto i onda nije toliko teško. Učenici mašinske i građevinske grupe predmeta izradili su nakit od recikliranih materijala koji je na reviji prikazan. I jednostavno su hteli da pokažu da i mašinci umeju da se igraju sa krpicama, tračicama, da nisu samo mašinci, već su jako kreativni, jako su iskazali svoje dizajnerske sposobnosti i tako da je to jako lepo. Na ovaj način prva generacija krojača u Mašinsko-tehničkoj školi pripremila je svoju prvu modnu reviju, bivajući sve vreme na visini ovog zadatka, a učenici su očekivanja opravdali u potpunosti.